Dobro jutro ljudi, evo mi smo se vratili u Beograd, u stvari nije jutro 12 sati, ali nema veze, ja sam mrtva umorna. Vreme je da otvorimo prozorčić broj 15. Danas zaista jeste 15. decembar, tako da super. Evo ga, bože, ali je upalo, sad ćemo da vidimo što se ovdje krije. Ovo su neke rukavice. Mislim sam videla da imaju. Kao rukavice za kupanje. Za peeling. Use with shower gel for hands and strava. Nisam oduševljena ovim poklončićem. Ali dobro. Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Današnji video će biti Antis. Trebao je da ide vlog, ali danas i juče bukvalno ništa nisam snimala, tako da sam odlučila da snimim Antise. Nema ih puno i ovo će verovatno biti najkraći video Antisa do sad. Rekla sam da ovo više neću da snimam, ali znam da neki ljudi vole ovo da gledaju, tako da evo jedan video u sklopu vlogmasa može da bude on. Tako da ovdje imam kesicu, za divno čudo nemam kesu, tako da ona je skoro puna, nema puno proizvoda, ali eto hoću da podelim neko mišljenje sa... Ali eto, hoću da podelim neko mišljenje o potrošenim proizvodima sa vama. I krenut ćemo od jedne stvari koja definitivno nije ni šminka ni kozmetika, ali koju moram da spomenem, to jest da podelim sa vama. I u pitanju bi bio ovaj Lenor Pots. U pitanju je Lenor deterđent za obojeni veš. Odličan je, unutra ima 11 ovih kao loptica. Ovo, ljudi moji, divno miriše. Cijena je bila, mislim, 400 dinara. Nemojte me držati za reč. Često je na nekim akcijama. Meni se ovo jako sviđa. Veš mi divno miriše od ovoga. Naravno, ja sipam još malo nekog umekšivača za dodatni miris. Tako da, sve preporuke za ovo. Ovo je skroz potrošeno. Ja mislim da nema više ni jedan. Sad ćemo da vidimo. Ovo je skroz potrošeno i izgleda ovako, naravno unutra nema ništa. Ovo je manje pakovanje, sljedeći put ću sigurno uzeti veće. Prelazimo na kozmetiku, uzet ću ovu kesicu kod mene da ne bude lakše. Prva stvar koju sam potrošila, i ovo sam bukvalno juče potrošila, u pitanju je Pixi Glow Tonic Cleansing Gel. Ja sam ovo dobila od Vavane za rođendan i ovo je stvarno, ljudi moji, super. Kad skinem šminku sa micelarnom vodom, sa ovim se umijem. Nema neki specijalan miris, zapravo mislim da ni ne miriše, ali okej je i prijao mi je. Šta znam ja, evo vidite, imam problematičnu kožu, masnu kožu, tako da okej mi je bio i za sad imam neke druge umivalice, ali ovu bih kupila. Kada bih kupovala, verovatno bih se odlučila opet za nju. Onda imamo dva šampona koje sam potrošila. Neki ljudi su pisali zašto sam stavila Dove u favorite, zašto nisam Biopoint. Istina. Kad sam ih već reklamirala, ali istina je da ih tog mjeseca nisam koristila. Ja sam ove šampone potrošila još u oktobru ili možda čak novembru. Tako da... Zato nisu bili u favoritima, inače su odlični šamponi. Ovaj je sa neka tri ulja, a ovaj je kao za regeneraciju kose. Odlični su, koju god liniju izaberete, stvarno su super. Jedno što me... kako da ovo je najbolje miriš. Ovaj je definitivno pobedio sa mirisom. Ovaj malo onako je uljaniji, pošto ima tri ulja u sebi, ali ovaj mi je nekako najviše odgovarao, ovaj kao mlečni, to jest krem boje. Tako da, i imala sam i rozi, ali njega sam bacila. On je isto bio dobar, ali kažem, kada bih birala, izabrala bih ovu full nutritive liniju. Onda sljedeća stvar koju sam potrošila bio bi Nivea Shower Gel, Care Cashmere, obožavam, ovo mi je najbolji gel za tuširanje ikada, najlepše miriše, super peni,
i ja generalno obožavam Nivea proizvode, tako da iznova opet ovaj kupujem. Onda sljedeća stvar koju sam potrošila i stvar koja, na koju sam navučena, definitivno obožavam ovo. U pitanju je The Body Shop, ovo je od Jagode, body butter za telo. Nešto stvarno jako lepo, skroz je potrošeno. Cijena ovog je 690 dinara i ja ovo obožavam, uvek uzimam ove manje. Vanja mi je otkrila čar ovoga i nikad mi nije bilo jasno zašto neko daje toliko para za neke mazalice za telo. Ali evo, sada mi je jasno, krenula sam i ja da dajem, trenutno koristim onaj od kruške i ovo me stvarno tera da se mažem zato što uživam dok to radim i stvarno onako nekako nahranim svoju kožu. Onda sljedeća stvar koju sam potrošila bila bi ova Vichy Norma Derm kremica za lice. Ovo je kremica za masniju kožu i ja sam ovo koristila kao primer, trajala mi je baš dugo, ja mislim da sam je koristila više od pola godine sigurno i opet ću je kupiti, tako da definitivno proizvod koji vredi svakog dinara, tako da jako dobra stvar, evo ovako izgleda. Sljedeća stvar koju sam potrošila bio bi moj omiljeni puder, ovo je definitivno moj favorit života. U pitanju je Essence Stay All Day 16 časova, boje 20 Soft Nude. Izgleda ovako, puder koji košta 520 dinara u Liliju. Zaista sve preporuke, ja ga trenutno imam na licu, ja ga uvek imam zapravo na licu kad god sam našminkana. Stvarno puder koji ja obožavam i kome se iznova vraćam i stvarno ne znam kako bih ga nahvalila, mnogo ga volim. Onda od šminke još imamo ovaj Catrice korektor, u pitanju je liquid kamuflaža, ovaj je vodootporan, ovo je stvarno jedan od boljih drugerijskih korektora, ja sam ga više puta vjerovatno spomenula u nekim favoritima ili emtisima, tako da sve preporuke, samo nemojte boju da omanete, ako uzimate, obavezno uzmite 0,10 porcelan, zato što meni, na primjer, nije odgovarala 50 i 20, tako da obavezno uzmite ovaj, jer ne znam, nije mi odgovarala i ne bih preporučila drugu nijansu sem 0,10 porcelana. Pogotovo ako hoćete da radite ovaj highlight kao ispod očiju, da prekrivate podočnjak i tako to. Sljedeća stvar, definitivno su ove bombice, ja sam ih potrošila mali milion, ove sam uspjela da sačuvam. Najbolja mi je ova sa plam je, najbolja mi je ova sa šljivom, ovo od vanile isto lijepa. Ovo od jagode, pa nije mi bila nešto zato što ne volim da mi bude onako kao crvena voda, ali definitivno mi je omiljena ova sa šljivom, onako, voda bude onako mlečna i jako je lijepa. Ja baš uživam da legnem u kadu i da ubacim ovu bombicu, oboji se voda, često je Viktori ubacim, ona se igra i traži ih, tako da jako lepa stvar, cijena je 250 dinara, često su na akciji u Body Shopu 200, tako da, eto, ako želite da isprobate, ovo je definitivno moj savjet, ove su najbolje. Probala sam razne ove kao bombice, ali ove stvarno vrijede zato što se boja baš onako lepo oboji, to jest voda se oboji, ne boja, bože šta ja pričam. Tako da, da. Posljednja stvar za ovaj video, ja sam rekla da nemam mnogo stvari, neke maskice sam čak i bacila, ovo je bila kapsula, ona kao sleeping, kao maska za spavanje, ovo je za pore od It Skina, jako mi je prijela i ja sam iskreno ovo podelila na dve noći, zato što ima baš dosta ovdje količinski, tako da nisam imala gdje, ja sam stavila i na vrat i na dekolte i još je ostalo. Tako da sam ostatak stavila sutra, lepo se ovako ovo ovdje zatvorilo i eto. Ne znam, valjda može da se koristi dva puta, ja sam koristila. Tako da to bi bilo to, ovaj video je bio malo kraći, ali ja se nadam da vam se svidio, ako jeste obavezno ga lajkujte. Sutra ide vlog i verovatno ću snimati još neki mukbang. Tako da moramo da izguramo ovaj vlog do kraja. Pišite mi šta još želite da snimam. Obavezno, zato što mi malo poneste ideja. Ovo je već 15. Tako da vidjet ćemo šta će sve biti. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!